Gost našeg programa Goran Vesić, zamenik gradonačelnika Beograda. Dobrodošli u program i dobroveče. Evo, zvali smo da pričamo o početku izgradnje metroa i pričat ćemo o tome, nego samo u vezi sa našom prethodnom pričom popodne je objavljeno da je policija uhapsila 13 osoba zbog sumnje da su bavili nelegalnom gradnjom u opštini Palilula. Šta znate o tom slučaju? Koliko su to povezani slučajevi u Skupštini grada? Znate o tome šta? Ne znam ništa o tom konkretnom slučaju, osim što vidim da je u pitanju bespravna gradnja i drago mi je što se hapse ljudi kad je u pitanju bespravna gradnja, kako investitori, tako i oni koji su omogućavali bespravnu gradnju. U proteklom periodu, kad kažem proteklom, to je poslednjih 20-ta godina, u Beogradu je izgrađeno veoma mnogo bespravnih objekata i mnogi od tih nisu mogli da budu izgrađeni da nije bilo pomoći različitih inspektora, bogami nekih drugih struktura, koji su omogućavali da se ti objekti izgrade, odnosno tako što su inspekcije nisu izlazile ili su to radili na drugi nezakonit način. Ja mislim da je bespravna gradnja najveće zlo u našoj zemlji, što ti ljudi koji grade bespravno prvo grade bez ikakvih projekata. Ali zašto nije prestalo? Doneti su novi zakoni. Jeste, prestalo je poslednje tri godine, zaista zaustavljeno ovo, kao što vidite, ovo je slučaj od pre 2016-18, znači ovo je slučaj od pre 5 godina. Tako da, tako je, posle izmena zakona 2018. bespravna gradnja veoma suzbijena, ne potpuno, ali zaista suštinski dosta, jer te izmene zakona, ako se sećate, donete su na predlog grada Beograda. Ono što je činjenica, to je da oni koji rade bespravno, grade prvo bez ikakvih projekata koje niko ne provera. Te zgrade niko ne zna da li su sigurni ili nisu. Ne rade ništa na infrastrukturi, znači ne pojačavaju ni vodovod, ni kanalizaciju, ne grade parking mesta. Varaju u državu tako što ne plaćaju one doprinose za građevinsko zemljište, tako da varaju i građane koji kupe stanove, a i bogami državu. Tako da svaku akciju kad je u pitanju bespravne gradnje, odnosno kažnjavanje, oni koji su za to odgovorni, ja pozdravljam me, kažem, to je najveća pljačka budžeta koja se dogodila poslednjih decenija u Srbiji. Ta opština ima novog predsednika, on je iz vaše stranke, jer je bivši takođe iz SNS-a Jovičić pod istragom i bio je u pritvoru zbog takođe nelegalne gradnje. Da li je današnje hapšenje u vezi sa Jovičićem i njegovim navodnim poslovima ili nije? To ne znam, znam koliko vi izvesti policiju sa onom vesti koja je bila u medijima. Tako da zaista ne znam i to ne mogu da vam potvrdim. Ono što je činjenica, to je da smo mi stranka koja je na vlasti, kao što vidite, kad smo mi u pitanju, nema apsolutno zaštićenih i mi smatramo zaista svako ko se ogreši zakon, za to treba da odgovara ukoliko se to i dokaže. Pređemo mi na metro, na Makiškom polju. Jutro su počeli radovi na nasipanju i pripremi terena na prostoru gde će biti izgrađen depo budućeg metroa, čime je ozvaničan početak radova na izgradnji beogradskog metroa. Decenijama smo evo već čekali. Jeste zadovoljni kako je izgledao početak? Decenijama? Čekamo 51 godinu. Liko? Tako je. Ovo su beogradske večernje novosti od 4. decembra 1970. godine. Tu piše Beograd dobija stanicu i metro. To je inače izjava Branka Pešića, gradonačelnika Beograda. Ove su novine, tad su večernje novosti izlazile uveče. Nisu izlazile, prepravo su izlazile večernje novosti. To je na dan kad je otvorena Gazela i Terazijski tunel i tada je Branko Pešić prvi put najavio da će Beograd dobiti metro. Kao što vidite, evo, prošlo je na današnji dan tačno 50 godina i 11 meseci i 18 dana od obećanja da će Beograd dobiti metro i bilo je za tih 51 godinu i dobrih i loših vremena. Bilo je vremena kad je bilo para i kad nije bilo para, ali očigledno nikada nije na jednom mestu nije se skupilo da imamo, da postoji politička volja. To ćete vi da završite sad ili će da prođe još 51 godina? Mi ćemo završiti, pa smo ga mi prvi počeli, pošto nikad niko nije počeo metro. Kad jednom počnete, onda završavate. A znači, za tu 51 godinu, kažem, nikada se nije desilo da postoji politička volja, da postoji novac, jer samo snažna ekonomija može da izgradi metro. Imate novca? Pa naravno, pošto ova ekonomija srpska postaje sve snažnija. A ono što je takođe važno, postoje svi urbanistički preduslovi, znači doneti su apsolutno svi planovi, izrađeni su svi projekti, doneti su svi zakonski preduslovi, usvojen zakon na metrou, tako da smo danas ponosno počeli da gradimo metro. Prva linija će biti završena 2028. godine, a druga linija će biti završena 2030. godine. A šta je to depo? To je neka moćni... Depo je mesto, kako bi deca rekli, tamo mesto gde spavaju vozovi, tako je. To je mesto, to je depo u kome se vrši remont vozova, u kome vozovi su, kada metro ne radi, kada su, tu se nalaze... Prostorno gledano, koliki je to? 34 hektara će biti depo na Makiškom polju. Hektara? Tako, 34 hektara. Inače, nasipa se 72 hektara, ali suštinski sam depo će biti 34 hektara. Inače, na Makiškom polju postoji već od 70. godine aranžirna stanica železnice. Ona ima, verovali ne, 300 hektara i ona se prostire, tu imate 54 kilometara šina, tako da i Makiško polje odavno ima tu vrstu infrastrukture. A linije su, dakle, prva je predviđeno da bude železnik Mirijevo, druga Mirijevo Zemun.
Prva linija počinje u Železniku, pa Žarkovo, Bele Vode, pa Trgovačka, pa Požeška, pa se spušta pored Ade Ciganlije, pa bulevar Vojvode Mišića, pa ide na Savski trg, pa Trg Republike, pa se spušta pored crkve Aleksandra Nevskog prema Luci Beograd, pa Pančevački most, Karaburma, Višnjićeva i gore ide prema Višnjićeva, Karaburma i gore ide prema Mirjevu. Druga linija je Ustavnička, zatim Mite Ružića, pa znači kroz centar, taj uži centar Zvezdare i Vračara, znači Svetkova pijaca, Vojislav Ilića, Šumatočka, Južni bulevar, Makenzijeva, Savski trg, pa onda ide na Novi Beograd ispod reke, blok 18, Sava centar, zatim Arena, Merkator, opština Novi Beograd i sve do Zemuna. Dobro, da li će biti povezano sve što je važno? Ne možete nikada da povežete sve što je važno metrom, zato što je grad Beograd je suviše veliki grad da bi se povezalo sve što je važno. A zato metro nije izolovan sistem. I to je, kad vidite ljude koji danas, one koji pokušavaju da kritikuju metro, zaboravljaju da mi istovremeno gradimo dve linije metro. Znači, ne postoji prva i druga linija, pošto će ne skoro simultano biti završene. Jedna 28, druga 30, a dve godine, kao što znate, nije puno na ovo vreme koje čekao metro. Pored toga, predsednik Vučić putuje u sredu za Moskvu. Biće potpisan ugovor o izgradnji BG voza, što zaboravljaju ovi koji se bune iz kruga dvojke. A kakav je to sada ugovor? BG voz, to je ugovor o izgradnju prigradske i gradske železnice, koji je inače jedinstven sistem sa metrom. To znači da ćemo mi imati postojeću gradsku železnicu koja je od Batajnice do Ovče i od Batajnice do Resnika. Imaćemo produženu prema Lazarevcu i Mladenovcu sa duplim kolosecima. Obuhvatit ćemo Lazarevac, Mladenovac, Barajevo i Sopot. I radit će se nova pruga od železničke stanice Zemun, koja će obuhvatiti Surčin i Obrenovac, nacionalni stadion, aerodrom i centar Surčina. I na taj način ćemo sve, i produžit će se do Pančeva, znači sve naše prigradske opštine, izuzev Grocke i Pančevo, imat ćemo uvezane gradskom železnicom, gde će oni imati na 10, 12 do 15 minuta u špicu vezu do Beograda, a van špica na 45 minuta. Biće na prvoj liniji 4 presedačke stanice BG voza. Prva će biti Makiš, druga će biti Sajam, gde možda presednete sa BG voza u metro. Treća će biti Pančevački most, a četvrta će biti Karaburma. Na drugoj liniji će biti dve presedačke stanice, jedna Makenzijeva ulica, gde će biti prvo stanica BG voza, pa stanica metroa na dubini od 45 metara i druga stanica će biti železnička stanica Zemun, gde će također se presedati iz BG voza u metro. To i još 42 km tramvaja koje gradimo, a to je znači tramvaj... To će biti objedinjeno sve u jedan sistem. Tako, to je objedinjeno u jedan sistem. Znači tramvaj od Požeške prema Ceraku, tramvaj od Jurija Gagarina prema Bežanijskoj kosi, ono što je najvažnije i najveći obuhvat, tramvaj koji se spušta od Bogoslovije prema Adi Huj, novim mostom na levo obalo Dunava, obuhvata kompletnu levo obalo Dunava. E, to vam čini jedinstven sistem i tako možete da kažete da je skoro svaka tačka važna Beograda povezana. Dobro, ali očigledno to, na osnovu toga što govorite, posao, skup posao. Kako da ne? Zašto ste ga nekako počeli onako tiho, bez nekih velikih proslava, govora? Nema razloga da pravimo proslave i lovorike za nešto što počinje se radi. Radit će se do 2028. godine, bit će vremena za puštanje stanica i ja mislim da će prava proslava biti kada krene prva kompozicija. A to je 2028. godine. Nema razloga da se prave neke sad posebne proslave. Mi smo održali obećanje, rekli smo pre 4 godine da ćemo početi da gradimo metro, uspeli smo obezbedimo novac. Ja moram da podsetim da će prve dve linije Beogradskog metroa koštati između 4,4 i 4,6 milijardi evra. To ćemo znati kad potpišemo komercijalne ugovore, da će BG voz, ovaj kome sam pričao, 223 km BG voza, 76 stanica, 500 polazaka dnevno, koštati između 1,3 milijarde i 1,5 milijarde evra, to je ovo što ću sad potpisati sa Rusima, da će novi tramvaji koje kupujemo u Beogradu, a kupit ćemo sada kroz međudržavni sporazum sa Rusima 50 tramvaja, 50 novih tramvaja, a on će koštati sigurno negde ispod 200, znači ispod, računajte, oko 100 miliona, malo manje, da ćemo raditi novi depo tramvajski, da će grad Beograd raspisati sledeći dalje tender za kupovinu novih trolejbusa. Kupit ćemo 80 trolejbusa u narednih 6 godina. To će biti trolejbusa sa autonomijom od 13 km, da će raditi kao električni autobusi. I ovi tramvaji koji kupujemo će 5 km autonomije, da im neće trebati gore žica, odnosno pantograf. To će biti potpuno izmenjena slika javnog prevoza u Beogradu. Mi ćemo 2030. imati prvo šinski sistem kao dominantni sistem, a drugo imat ćemo ekološki
način prevoza, jer ovo je, to su ekološki prevoz, neće biti fosilnih goriva, nama će na ulici ostati svega oko 500 autobusa, mi sad već kupujemo, već smo kupili ove godine 100 zlobnih autobusa na prirodni gas i svake godine ćemo narednih 5 godina kupovati po 100, tako da će Beograd 2030. godine biti grad bez jednog vozila javnog prevoza na fosilna goriva, što je, morat ćete, sami možete kažete da je veliki uspeh, jer je Pariz sebi taj zadatak dao do 2025. Da vidimo što ima da kaže naš gledalac, pa ćemo onda o protestima koji su održani danas u Beogradu, upravo povodom početka gradnje metroa. Saro, izvoli, ko je sa nama? Sada ćemo čuti apel za pomoć. Ćao, zovem se Dobrivoje Blagotić, imam 40 godina, a poslednjih 8 godina sam na hemodijalizi. Život na hemodijalizi je jako specifičan i težak, zahteva puno ograničenja, a posebno teško pada ograničenja unosu tečnosti od samo pola litra u toku 24 sata. Dijaliza nije lek i omogućava pacijentu preživljenje i radi samo 20% onoga što radi zdrav bubreg. Transplantacija bubrega u Srbiji je neizvesna, pa sam aplicirao u turskoj klinici ACI Baden. Poslali su mi predračun u iznosu od 25.000 eura. Molim sve dobre i humane ljude da mi pomognu da prikupim ovaj novac, spasim se i dobijem priliku za novi život koji bi proveo sa svojom suprugom, porodicom, svojim detetom. Hvala, pošaljite 1095 na 3030. I svi ćemo sada poslati poruku 1095 na 3030. Hvala. Dobro. Hvala ti, Saro. Sad me podsjetio naš gledalac, gospodine Vesiću, šta je sa decom, sa Marijom i sa Lazarom Milošević? Njima je korona za mesec dana odnela čitavu porodicu. Vi ste obećali da ćete ih zbrinuti. Da. Dokle se stiglo? Pa, oni imaju svoju kuću, tako da imaju krov nad glavom. Ono što je zaista za njih veliki životni problem, to je što su oni izgubili sve članove porodice, uže porodice i širu porodicu. Da. Ja sam ih video pre nekoliko dana u Skupštini grada. Mi smo kao grad Beograd obezbedili ono što im pripada po zakonu. Dobili su prvo pomoć za sahranu najbližih, to je radila opština Zemun. Drugo, dobili su novčanu pomoć koja im pripada u takvim situacijama preko Centra za socijalni rad. U toku je postupak stavljanja Lazara pod starateljstvo sestre, koja je punoletna, i mi obezbeđujemo u tom slučaju, kao grad imamo, obezbeđujemo tom staratelju koji je brat ili sestra. Nema puno takvih porodica, ali to je jedno takvih, obezbeđujemo 80% prosečnog ličnog dohotka mesečno kao neku nadoknadu. Marija mi je rekla da će hitna pomoć, da je hitna pomoć ponudila posao, tako da će ona izabrati posao hitnoj pomoći, jer će omogućiti to da istovremeno studira. Kako su se to podijeli ti mlade ljudi, što im se dogodilo tu tragediju? Oni su jaki. Pričao sam sa njima, znate, veoma su jaki, s obzirom, možda i nisu još uvijek ni svesni svega što se godilo, vremeno će postati, ali svesni su da zbog svojih najmilijih koji su izgubili živote, oni moraju da žive i da postanu dobri ljudi i da naprave svoje porodice i na taj način će čuvati sećanje na svoje najmilije. Danas je, umeđu vremenu smo imali sastanak sa našom novoosnovnom fondacijom za mlade i decu i mlade Beograda. Direktorka fondacije Tanja Popović je već danas bila sa njim. Mi smo se dogovorili da im obezbedimo pomoć kod rekonstrukcije kuće. Znači, dobit će stolariju, dobit će neki novi namještaj, sve što im je neophodno da to urade. Marija je već dobila donaciju za školarinu, koja je inače školarina na medicinskom fakultetu, a Lazar je dobio stipendiju Fondacije Zemunske gimnazije. Naravno, to je ono što mi možemo da uradimo. Suštinski treba da im budemo na raspolaganju. Ja sam im tada rekao, dao sam im svoj telefon, dao sam im telefon predsjednika opštine i rekao sam im, naravno, tu smo da vam pomognemo sve što treba, jer ono što je naša poruka vama, da niste sami i da smo tu uz vas. Tako da su oni zaista dobili ono što je najneophodnije, samo što njihove najvoljenije niko ne može da vrati. Da, nažalost. Da se vratimo mi pričom na metro, uvek kod nas postoji neko ali, i to ali danas je predstavnici pojedinih opozicionih političkih stranaka kritikuju projekat koji vi hvalite. Oni smatraju da će radovima na Makiškom polju biti ugroženo vodoizvorište koje se nalazi na tom prostoru, zbog čega su danas održali protest. Da li ste čuli šta mi je poručeno i da li je istina da će Beograd ostati bez vode ako vi napravite metro? Ako biste mi dali svega nekoliko minuta, ja bih vam objasnio
objasnio situaciju sa vodoizvorištem, jer da ćete na osnovu toga shvatiti koliko su to paušalne, glupe i netačne optužbe. Prvo, Beograd je 50. godina napravio zonu vodoizvorište. U to vreme kada je Beograd napravio zonu, najviše vode je dobijeno iz Rani Bunara. Međutim, Beograd napravio fabriku vode Makiš 1 i Makiš 2, sada se